Nisam kriv. To je na prvom pripremnom ročištu izjavio Miroslav Mika Aleksić, optužen za silovanje i seksualno uznemiravanje učenica u školi glume Stvarcarca. Advokati oštećenih zatražili su izuzeće sudije Zorana Božovića, jer je kao član krivičnog vanpretresnog veća već odlučivao o pritvoru Aleksiću. Zašto sudija odbija samo izuzeće? I šta to znači za dalji tok procesa suđenja u ovom slučaju? Koliko je svedoka prijavila odbrana optuženog? Šta očekuje nas na novom ročištu koje je zakazano za 15. novembar? To pitam advokata oštećenih Jugoslava Tintora i on je gost Uranka. Dobar dan, dobrodošli. I sad, juče je održano to prvo pripremno ročište i optuženi Aleksić je rekao da nije kriv za dela kojemu se stavljaju na teret. Koliko je trajalo ročište? Trajalo je nekih 2,5 sata, jer pre svega bilo je prekinuto zbog zahteva koji sam istakao sudiji Zoranu Božoviću, imajući u vidu da je to nesumnjivo da je on bio član van pretresnog veća koje je odlučivalo produženju pritvora Aleksiću, a da je sada predsjednik veća koji treba da mu sudi. Prema stavu Vrhovnog suda, što je u skladu i sa sudskom praksom Evropskog suda za ljudska prava, u takvoj situaciji sastav suda je sporan i kompromituje čitav budući postupak. Stvara situaciju da kada sada u narednom periodu budemo izvodili dokaze godinu dana ili godinu i po dana, odbrana ima argument i mogućnost da ceo postupak poništi samo pozivom na tu činjenicu da je sudija Zoran Božović, koji je prethodno, pre nego što će krenuti da sudi, se već određivao o krivici i stepenu opravdane sumnje okrivljenog Aleksića, i da, kao što je u slučaju Šarić, predmet po zahtevu za zaštitu zakonitosti, dakle, poništen, ukinuto i vraćeno na ponovni postupak, da tako isto bude. Je li bio taj princip? Samo je taj razlog. I ja koji to uočim na samom početku postupka, dakle, podignem to pitanje i pozovem se na dužnost suda da vodi računa o tome sam, i da kad uoči tu situaciju, sam sebe izuzme iz postupka i omogući da neko od ostalih sudija, ostalih 50 sudija u tom sudu, sudi taj predmet kako bi imao nesmetan, pravilan i zakonit tok. Odluka sudije Božovića da to ne učini, već da pošto poto sudi ovaj predmet, jeste razlog da se stavi prst na čelo, jer je neuobičajena. U takvoj situaciji sud... A je li on ima na to pravo? On ima na to pravo, ali ako vam ja kažem da sam mu dao u ruke presudu Vrhovnog kasacionog suda u kome se jasno kaže zašto on ne bi trebao da sudi ovaj predmet, znači sud dakle, može... Dakle, to je bila preporuka Vrhovnog kasacionog suda da on ne treba... To je bio poziv njemu da postupi po zakonu. Tužilaštvo se pridružilo mom predlogu, očekujući da će u tom pravcu se, dakle, sam sud povući potez da omogući postupak da nema procesne manjkavosti već u samom nastanku. Znate što je uradio branilac? Ja znam, ja imam branilački mozak, ja znam kako on rezonuje. A šta je rekao? On kaže, ne, ne, nama sve odgovara. Mi hoćemo da sudi sudija Božović. A ti kad kažeš, pa čekaj čovječe, pa jer šta je sad to, strategija neka? On kaže, evo ja kažem, majke mi neću to koristiti kao argument nikada, časna reč. Ma slušajte, ne igramo se mi krivičnog postupka, nema časna reč. Znači, ono što je sud dužan obezbediti da se sudi po zakonu. U startu, znači, ovaj predmet ima određenu kontraverziju. Ja sam rekao da ću da alarmiram onog trena kada uočim neki neuobičajeni tok. Ovo je jedna od tih situacija. Ako sam vas dobro razumeo, dakle, odbrana, advokat Mike Aleksića, rekao je da mu odgovara da ovaj sudija ostane i da je on sudija na procesu. Da, i da neće da koristi argument koji bi mogao... Samo izuzeća. Da dovede do izuzeća, opet kažem, jer mu tako odgovara. A zašto mu odgovara? A što mu odgovara? Jer želi da drži štih kartu da može da poništi ceo proces ukoliko krene u nepovoljnu toku. Šta to znači? Sad proces može traje godinu i po dve, koliko bude trajao, i kad dođe do kraja, on će na kraju da se seti da to nije bilo po pravilu, po etici, po čemu već, po kodeksu. Tako je. I da kaže, jel može on tad da traži samo izuzeće? Ne, on tad može samo da napiše zahtev za zaštitu zakonitosti u kome napiše nije mogao da sudi sudija Zoran Božović, jer je prethodno odlučivao u okviru krivičnog vanpretresnog veća. Tog trena Vrhovni kasacioni sud u skladu sa svojim već postojećim stavom donosi odluku koju mu ukida sve i poništava ceo predmet. I šta onda biva? Pa onda biva da smo na početku. Ja hoću da izbegnem da budemo na početku. Ali kada iznesete te argumente, neobično mi je da se želi ići u predmet sa takvom manjkavošću. To hoću da prosto bude jasno i vašim gledalcima. Dobro, i šta ćete sad da radite?
Odluku suda ne mogu da osporavam. Sudija je tako odlučio. Vidjet ćemo u daljim koracima kako će teći. Odbrana je predložila između 50 i 60 svedoka. Dakle, jedna strategija koja ide da zatrpa sud kako nekim pisanim dokumentima, tako i predloženim svedocima na raznorazne okolnosti od kojih su većina, dakle, ne ulaze u krug činjenica od značaja za dokazivanje. Vidjet ćemo kako će se sud dalje prema tome odnositi. Sud je obavezan da razdvoji bitno od nebitnog. Da kaže, ja mogu kao branilac da predložim 100 svedoka, mogu 200 da predložim. Ali uvek se kaže, ok, ali da vidimo na koje okolnosti se to predlože. Ako predlažeš svedoke na okolnosti da je u školi glume stvar srca bilo i dobrih stvari, to je u redu. Ali to nije predmet dokazivanja. Razumete me? Znači, u tom smislu mora da se razdvoji šta je ono što je tema postupka od onoga što je predloženo samo s jednim ciljem da postupak što duže traje, da se zatrpa dokazni postupak da se od šume ne vidi drvo i sud je taj koji treba da napravi tu distinkciju i da zna šta je ono što dokazujemo. A ne da se pravi od tog postupka, ajde da kažem, neki poligon sad za pozivanje raznoraznih ljudi iz sveta glume ili već kako, ili da predlažete... Najavljeni su i roditelji. Da, ali ako vi predlažete na određenu činjenicu 20 svedoka, a dovoljno vam je da predložite 3, onda se to kaže, ok, jer se dokazuje ova činjenica, pozvat ćemo te i te. Mislim, to je sad stvar suda da onemogući svaku zloupotrebu prava. Ja u to ne mogu da se mešam, mogu samo na to da ukažem i to je neka moja uloga. Primer radi, na primjer, kod dokazivanja činjenica, ovo možda vaši gledalci mogu da... Da, ajde to nam najplastičnije moguće objasniti. Evo, na primjer, jako dokazujem da je u odnosu na neku devojku bilo seksualnog zlostavljanja. I ako predložim još 3 devojke koje su također seksualno zlostavljanje, ali pre, na primjer, 15 godina, onda to može biti relevantno bez obzira što je krivično gonjenje zastarelo za to što je u odnosu na njih rađeno, jer govorim i dokazujem pozitivnu činjenicu da je seksualnog zlostavljanja bilo. Ali se negativna činjenica na drugoj strani ne mogu dokazivati. Ne možete time što predlažete 3 neke druge učenice koje nisu doživele seksualno zlostavljanje, da one svedoče da to što one nisu doživele seksualno zlostavljanje, znači da i neke druge devojčice nisu doživele. Znači, to je apsurdno procesno pravno gledano. Dokazuju se u postupku pozitivne činjenice. Znači, ono što tvrdi oštećene, a onda u sklopu drugih svedoka koji neposredno ili posredno imaju i neka saznanja o tome. Ono što se pokušava da se zamene teze je da se zatrpa postupak, na primjer, svedočenjem o tome kako je nekome u školi bilo. To što je neko išao u školu pred 10 godina i što mu je bilo lepo u školi i što nosi lepe uspomene i što je nakon toga postao uspešan glumac, ali to nema veze s ovim postupkom. Ako neko svedoči da je bio roditelj deteta i da nije imao nikakvu neprijatnost sa Aleksićem tokom 10 godina, koliko mu je dete bilo u školi, alal vera, to je tvoje životno iskustvo, ali nema veze s ovim postupkom. Ako svedočiš da su tvoji utisci u toj školi dobri, alal vera, ali mi ovdje govorimo o konkretnim krivično-pravnim radnjama, izvršenim tempore kriminis, koje se sagledavaju u svetlu, dakle, pre svega iskaza oštećenih, koje se u međusobnoj vezi u potpunosti uklapaju, sagledamo u svetlu veštačenja od strane tima eksperata koji sagledavaju da li tu ima patološke laži, mitomanije, konfabulacija, razumete me, oni sagledavaju njihovu sklonost, da li postoji neka sklonost ka izmišljenju stvari, ka laganju i tako to, utvrdili su da apsolutno toga nema, ni u tragovima, i da su ti iskazi sa stanovišta struke verodostojni. I ostaje da, dakle, odbrana može, evo, predložili su recimo one fotografije koje su svojevremeno plasirali u pojedinim medijima, sada su ih predložili kao dokaze. Mi nemamo problem s tim fotografijama načelno, jer te fotografije ništa ne dokazuju. To što imate fotografiju da se neko sliko sa čitavom klasom ili da se neko na nekoj slici smeje, to će u ostalom i eksperti i veštaci objasniti kroz koje sve faze prolazi žrtva u periodu nakon što je prošla zlostavljanje. To nije jednobrazna faza da se neko ode u kuću, zaključa se i više nikad ne izađe iz kuće, nego se ona bori sa svojom traumom. Bori se kroz različite faze. Znači, imate prvo, sad, bez veze mi je da ja o tome pričam, bolje pozovite nekoga koji je stručan da o tome govori vašim gledalcima. Je li ovo moglo
kada govorimo o svedocima, predmet mogao, je li mogao da se završi veštačenjem iskaza oštećenih? Pazite, svi dokazi moraju biti izvedeni na sudu. I suštinski ovde imate iskaze oštećenog, ne jednog, ne jedne oštećene, nego sedam oštećenih, pa imate iskaze još pet oštećenih u odnosu na koje je krivično gonjenje zastarelo i imate iskaz još 17 svedoka optužbe koji na jedan, drugi ili treći način potkrepljuju te tvrdnje i imate veštačenje od strane komisije veštaka kao i iskaze lekara koji su lečili Milenu Radulović i kada se sve to spoji u jedan dokazni mozaik, svakako da daje, u zavisnosti od toga ukoliko se ti dokazi uklapaju, a ovde se uklapaju, daje dovoljno sudu da zaključi u pogledu toga da donese određene zaključke izvan razumne sumnje. Potpuno je netačno da je za osudu apsolutno neophodno da se ima ono što se stalno ponavlja u nekim medijskim istupima. Bez DNK dokaza nema osude. To prosto nije tako. Vama su u sudskoj praksi u ovoj zemlji poznati, ne poznati, nego ima masa slučajeva gde se uvek sudilo i sudi se polazeći od toga da su svi dokazi procesno ravnopravni, nema važnijih i manje važnijih dokaza. Ono od čega zavisi osuda jeste da li se oni uklapaju ili se ne uklapaju. Ako se ne uklapaju, onda imate problem sa osudom. Ako se uklapaju, sud nema zakonski gledano nikakvu prepreku da donese presudu koju mu oglašava krivim. I prvo ročište, ono je bilo zatvoreno za javnost, je li tako? Da li će biti suđenje, ceo postupak suđenja, da li će on biti otvoren ili zatvoren i kada očekujete da počne? Tužilaštvo je tražilo da bude zatvoreno za javnost, rukovodeći se da postoje tačno propisane izuzeci u Ustavu i u Zakoniku o krivičnom postupku, da je to radi zaštite privatnosti učesnika u postupku, zaštite morala i tako dalje. Tako da ja mislim da njihov zahtev jeste opravdan, nisu bez veze stavili taj zahtev. Ja, s druge strane, sam stajao na poziciji da nemam problema sa javnošću postupka i da nemam problema da taj postupak teče uz prisustvo javnosti. Vidim da je i punomoćni, da je i branilac nešto dao neke izjave da oni žele javno suđenje. Ja mislim da bi možda, a zakon daje tu mogućnost, moglo da se nađe mera u pogledu, uvek kad imate da vam se sudaraju neke vrednosti u pravu, traži se balans da negde nađete pravednu ravnotežu da zaštitite sve te interese. Zakon, na primjer, dozvoljava mogućnost da javnost bude isključena i za ceo glavni pretres i za neki njegov deo. Tako da bi skroz meni bila zamisliva situacija i da sud odluči da bude zatvoreno za javnost samo u delu kada se saslušavaju oštećene, zato što se tu i tada iznose raznorazni detalji koji stvarno narušavaju... Mislim, je to najosjetljiviji deo procesa. Najosjetljiviji deo procesa i narušavaju privatnost. A na drugoj strani, da onaj ostali deo postupka koji se tiče saslušanja svedoka, veštaka, odbrane okrivljenog, bude otvoren za javnost imajući u vidu da je princip javnosti jedan od osnovnih principa na kojem krivični postupak počiva. I da li je tačno da je Zoran Jakovljević, advokat gospodina Aleksića, juče pred ulazak na ročište okupljenim novinarima rekao pobeđujemo? Nije kolegijalno da ja komentarišem njegove... Dobro, li je rekao ili nije? Da, da. Preneto je da je rekao. Isto ko što je sad preneto i da je negdje izjavio, zgromit ćemo ih u sudnici. To već... Jeste to advokatska terminologija? Je li se tako daje? Šta se postiže time? On ostvaruje određeni psihološki efekat. Verovatno mu je to neki PR rekao da ako tako nastupi, da će novinari da prenesu da je to izraz samouverenosti kako advokata, tako i samog Aleksića koji svojim držanjem zaista odaje utisak čoveka koji ili nije svestan sa kojim optužbama je suočen ili ima razloga da bude opušten, a ti razlozi su nešto što ni meni ni vama verovatno nije poznato u ovom momentu. Dakle, sama činjenica da neko, svaki advokat ima neki svoj odnos i u postupku kako postupa i ka javnosti i mislim da nije primjereno da ja komentarišem da li on upotrebio prave reči. To je na njemu. Mislim da je ovo deo strategije. Ja mislim da je deo strategije, da je neki PR rekao
baš tako reci, jer kad novinari prenesu, a opet neko ima vaš mindset novinarski, on zna šta će novinari prvo preneti i onda ide pobeđujemo, ti šalješ poruku da to sve urušavaš, a onda izjaviš, kažeš, zgromit ćemo ih. Pazite, nismo mi tamo u nekoj parnici da mi raspravljamo o tome da li je neko uvredio nekog. Mi tamo govorimo o krivičnom delu, sudi se za krivično delo zaprećeno 5 do 12 godina. Tako da hoću da vam kažem, mnogo su to ozbiljne optužbe i mnogo je predmet postupka ozbiljan da bi se svodio na te neke detalje koje se prenesu izgovorena reč ili bilo šta. Ono što zaista jeste uočljivo jeste da je jedna ajde kažem, ležernost ili opuštenost Aleksića u toj situaciji nije baš svojstvena okrivljenima. Ovo kažem, sve i da ste nevini. Čovjek koji ide u postupak suočen s takvim optužbama nije tako ležan. A ovo što je na pripremnom ročištu izjasnio se kao nisam kriv, šta je to? To je normalno, to je očekivano. Nisam ni mislio da će drugačije da se izjasni. I kada ga je pitao sud šta je ovde sporno, šta je nesporno, on je rekao sve je sporno, sve do jedne reči je sporno. Dakle, sve do jedne reči, optužbe je izmišljotina i nije istina. Dobro, vidjet ćemo, kroz postupak će se dokazivati i utvrđivati svaki segment te optužnice. Dobro, evo sad smo pričali, advokat Jakovljević kaže pobeđujemo, zgromit ćemo, šta god, već od te terminologije i rekli ste to je deo strategije. Kakva je vaša strategija? Ja imam uvek, od početka ovog postupka, dve stvari nisam nikada pominjao. Jedno, visinu kazne i kraj postupka, jer to je, dakle, isključivo nadležnosti suda. Drugo, da li i koliko treba Aleksić da bude u pritvoru, to sam prepustio sudu da odluči. Nikada neću reći unapred ishod postupka. Mogu da kažem, ja kao advokat Tintor očekujem da će taj postupak biti završen presudom kojom se oglašava krivim, imajući u vidu da sam upoznat sa dokazima koji u predmetu postoje. To je neko moje očekivanje profesionalno, ali odluku o tome svakako donosi sud. Ne volim te one jednokratne neke kvalifikacije. Mislim da se postiže samo jednokratni efekat i mislim da pre svega i trudim se da u postupku, evo i sad kod vas, barem reagujem onda kada primetim da nešto ima problematičan tok. To je za mene mnogo važnija stvar od nekog budućeg momenta ishoda presuđenja, to jeste pravo suda i u to se ne treba mešati. Ali je moja obaveza... Dakle, da se postave stvari u samom startu na zdravim temeljima. Da se stavi na zdrave temelje i da se ti dokazi izvode po pravilima koje propisuje zakonik o krivičnom postupku, da se niko ne igra krivičnog postupka i da ne ide za tim da potkopava temelje postupka već u samom početku. To je opasna stvar i to je nešto zašto ja u postupku postojim, da na to ukažem. Ali ne mogu ja sad doći i sesti na mesto suda, doneti odluku i vratiti se na svoje mesto. Razumete me? Da. Znači, to je nešto da teret tog predmeta mora da ponese sud. Sud snosi odgovornost i za tok i za ishod tog predmeta. Mi, drugi procesni učesnici, svako radi u okvirima svojih interesa i svoje neke procesne perspektive, ali sav teret ovog predmeta čak ne nosi sam sud koji sudi, nego nosi srpsko pravosuđe. Da li je u kapacitetu i kadro da iznese jedan ovakav predmet. Da. I šta može, smo rekli 15. je novembar, je li? Da. Ovaj drugo ročište. Šta, može li još do tada nešto nepredviđeno da se desi? Nešto ovog tipa, da nije uobičajeno? Možda može u buduće, ali ajde, ja očekujem 15. novembra da dovršimo pripremno ročište, jer kad neko zatrpa sa imenima svedoka, onako uopšteno okolnostima na koje se predlažu, to u postupku je normalno da se pruži mogućnost drugoj strani, da se pre svega to pročita i da se na to izjasni. Ali ne očekujem do 15. novembra da će se nešto bitnije desiti. Očekujem da će prvi pretres na kom će Aleksić iznositi odbranu najverovatnije biti održan pre nove godine i da onda postupak krene nekim svojim tokom. Hvala vam što ste bili gost. Hvala na poziv. Vratit ćemo i tog 15. i nadalje šta će se dešavati.